Ok, s leva na desno, Marija, Dragana, Ksenija i Goga. Bivši dragi. 1, 2, 3. Bivši dragi, tvoja mi majka nije draga bila, a što bi bila, od uvek je htjela volju za svog sina. Na poslednjem mestu, ali bez prava da mi išta smeta. Posao, tenis, drugovi, karijera, kakva šteta. Moj dragi, bivši dragi, više te ne volim. Kad čujem za tebe, skoro me ništa i ne zavoli. A dobro, pamtim reči sve.